Боже, плачут дураки. Ајмо. Отишо си у тудину, мој родјени брате, кад ћеш доћи у завичај, сви питају за те. У сузама крај иконе молио сам Бога, да ми чува у тудини брата родјенога. За те куца срце, мој родјени брате, пред метак бих стао, кад бих неко на те запуцао. Ја те молим, брате мој, од живота више, памтим добро твоје. Твоје речи, тата, чувај сине у животу, брата. Evo je sad, dobio sam ruku.